ljudi, danas pričamo o jednoj jako važnoj temi. Ja se nadam da će ovaj video mnogima biti od koristi, zaista verujem da hoće i možete zato da ga pošaljete ljudima koje poznajete i koji imaju sličan problem kao i vi, a to ja ne znam ko nema ili bar nekada nije imao, kako ustaliti određeno ponašanje, određene navike, hobije, šta god, kako zadržati neku zdravu naviku i promjenu u svom životu, jer svi mi motivisani smo u gasu, što bi se reklo, da nešto promenimo, to traje nedelju dana do 2 i nakon toga navika je nestala, kao da je nikada nije ni bilo u našim životima. Znači, kako zaista zadržati? Cilj je da ta radnja postane automatska. Naš mozak mnogo voli da radi stvari po automatizmu. Znači, da se ne cima mnogo, da ne mora on, ne znam, znači, to mi je, svaki dan radim to, lako mi je, nije mi muka, prija mi i negde odmaram dok to radim. Zato i svi pribegavamo telefonima, scrollovanju, ležanju, lenčaranju, zato što je to radnja na koju smo navikli, koja je najlakša. Sad, šta je cilj? Radnje koje su korisne i zdrave da učinimo automatskim. Znači da više lupam trening ili čitanje knjiga umjesto blejanja na telefonu nije bauk, nije nešto što nas smara i moramo da se silimo, nego da to postane automatska radnja za naš mozak. I samim tim možete da zamislite samo koliko se automatski menja i naš život. Tako da o tome pričamo danas, kako postići to, kako doći do te tačke. Ajde da krenemo onda odmah, znači to su sve neke radnje koje su na početku dosadne, što ih više ponavljamo i duže, to nam one postaju normalnije. Znamo za ono da je po mišljenju psihologa potreban 21 dan da nam nešto pređe u naviku i tako dalje. Ok, ajde, ne znam, tu se i mogu složiti i ne mogu, uglavnom, ajde da krenemo redno. Prva stvar koja mnogi od nas sprečava da zaista opstane neka naša navika i promjena u životu, jeste što imamo nerealne ciljeve. Jer ako ja sada dođem i kažem, sad ću da vežbam 4 puta nedeljno, možda čak i 5, ali 4 minimum svake nedelje od sutra. To je, a recimo uopšte nisam vežbala do tog trenutka, to je iskreno nerealističan cilj. Potpuno nema kontakta sa realnošću. I često takve ciljeve bombastične prati ona sve ili ništa priča gde mi recimo prve nedelje kada ne budemo odvežbali 4 puta nedeljno, mi ćemo da batalimo skroz taj naš plan. Jer kao prekršila sam i uskoro se ta priča i završava. Dakle, poenta je da napravimo realan cilj. Da ne budemo strogi, da budemo fleksibilni. Ajde recimo da vežbam za početak 2-3 puta nedeljno. A 3 u najboljem slučaju, može i više od toga, ali nisam stroga prema sebi. Ajde recimo da mi nije cilj da ja sad pročitam 5 knjiga mesečno. Dajem sad, to su moje 2 muke, pa zato pričam o treniranju i čitanju knjiga. Ali da, ajde recimo da umjesto telefona, pa čak i nekih stvari koje su korisne, recimo ja ceo život kada hoću da budem vredna, a ne želim da radim ono što bi istinski trebalo, ja uzem pa čistim po kući. Ali to je bukvalno opet beg od obaveze i usvajanja nečeg što je zaista potrebno meni. Dakle, ajde da umjesto čak i čišćenja, koje realno nije možda neophodno u tom trenutku, čitam knjige. I sad recimo, neću reći sebi, sad ćeš da čitaš svaki mesec po 5 knjiga. Znači, svake nedelje ima jednu da pročitaš. Jer to ne znam baš da li će se desiti, verovatno da neće. Ajde recimo da izazov, to je jako važno, niti da bude previše nerealističan i optimističan, niti da bude s druge strane previše blag, jer nam onda nije zanimljivo. Ajde da bude neka zlatna sredina. Recimo imamo s jedne strane pročitati knjigu mesečno, s druge strane 5 knjiga mesečno. Ajde da sredina bude recimo 2-3 knjige mesečno. Bez strogih pravila. Sljedeća stvar o kojoj želim da pričam, gde ljudi često sebe samo sabotiraju, jesu ta stroga pravila. Kada usvajate novu naviku, morate biti fleksibilni i morate ići sitnim koracima. Pa tako recimo, ja neću reći sebi, sad ću da vežbam sat vremena.
Znači sat i po vremena jakog treninga. Ili recimo svaki dan ću da čitam po 50 strana neke knjige. Ne, nećeš. Ali recimo ukoliko kažem sebi, sada ću recimo svaki dan da pročitam 5-10 stranica, čisto da ide. Ili recimo trenirat ću koliko mi se trenira. Ako mi se taj dan ne vežba, ja ću uzeti pa ću bar da se istegnem. Ili ću bar da prošetam. To je mnogo zdravije i mnogo održivije i povećava šansu da mi zaista, bitno je da se samo kotrlja, zaista je važno samo da ide, a ne da imate prekid, pa onda kao sad ću ja to, pa opet prekid, pa kao opet počinjete s nečim, znači da taj ciklus traje. Sljedeća stvar koja vam može pomoći da osvojite neku naviku jeste da nju ukombinujete i spojite sa stvarima koje trenutno volite da radite. Ja ću sad da sve vrtim oko primjera recimo treninga ili knjige, tako mi je zgodnije. Kažem sebi, sad ću uz kaficu, jer recimo lupam, uživate ujutru u kafici, sad ću da uz kafu čitam 5 strana 5, nema veze. Dakle, ukombinovali ste stvari koje volite sa ovim što bar trenutno ne volite i onda vam bude lakše. Ili recimo trenirat ću uz moju omiljenu muziku, pa će to da mi bude motivacija, bit će mi lakše. Trenirat ću u prirodi, recimo imam mentalni otpor prema teretani, ja ću onda lepo da odem pa da treniram u prirodi. I naravno, ja sam već pričala u svom videu o prokrastinaciji, jer ta stvar pomaže i kod prokrastinacije, to sam probala i mogu vam reći da radi. Kao da pripremam ja sad teren za buduću Martu. Znači da vi bukvalno vama iz budućnosti, sutrašnjoj verziji vas ili onoj za nekoliko sati date blagi vetar u leđe, pa ćete onda recimo opremu za trening pripremiti tačno da vas čeka za trening sutra. Ili ćete recimo da knjigu stavite na vidljivo mesto, ili da u interijeru stavite na lepo mesto koje vas strašno mami da je uzmete. Oko nje stavite druge stvari koje vam prijaju i koje volite da koristite. To su te varke koje zaista utiču na naš mozak. Moj savjet je da isprobate također i to. Još jedna važna stvar, kada pričamo o detaljnom planu, važno je tačno znati svaki aspekt plana. Znači nije plan, ja ću da vežbam od sutra i kao ok, imam cilj, a to je da ne budem mlohava. I sad kao to je moj plan. Nije. To zaista ne može se nazvati planom. Plan je kada tačno znate kako ćete, šta ćete, kada ćete i tako dalje. Sad je važno da znam i šta ću da čitam. Znači ja ću recimo da pripremim za narednih mjesec, 2, 3 knjige koje želim da čitam. Ako mi je cilj da vežbam, napravit ću sebi playlistu na YouTube-u, pa ću tačno imati neki program osmišljen. Prvo što sam uštedjela sebi vreme u tom trenutku kada treba da se uhvatim u koštac sa tim. Drugo što upravo ono što sam pričala, osjećam da sam samo sebe pogurala i dala vetar u leđa, to je ono o čemu sam malo prepričala, kada je ona Marta od pre 5 dana smislila program recimo za mene danas. Još jedna jako važna stvar, ako ja uzmem telefon pre vežbanja ili pre čitanja, to je kao da sam se naždrala slatkog, a za ručak imam boraniju. Znači ja neću htjeti tu boraniju, ona će meni biti 100 puta manje zanimljiva nego što bi mi bila da ja nisam jela slatko pre toga. Dakle, ukoliko morate da uradite nešto dosadno, nešto što vam trenutno ne pričinjava zadovoljstvo, mnogo ćete veći mentalni otpor da stvorite sebi ukoliko pre toga uzmete da radite nešto što volite. Ukoliko pre vežbanja uzmete da se izležavate, ukoliko pre čitanja knjige uzmete da blenete u telefon, naravno da će vam nakon takve radnje biti još teže da uradite ono što je ispravno. Sljedeća stvar je stav. Vaš stav prema toj stvari. Da li ste vi formirali mentalni otpor? Ja sam to 1.000.000 puta u životu sebi uradila. To je takvo upropaštavanje, to je tako samo sabotiranje, jer ako ja imam stav, ja stvarno nikad nisam ja mrzim da vežbam. Meni bude muka, povraća mi se, to trčanje nikad nisam volela, pa naravno da nećete vežbati. Znači s takvim stavom automatski stvaraš blokadu sebi, ti nikad nećeš ni promeniti to. Moram da pomenem i opklade ili
mnogo ljudi kaže drugima da je nešto počelo da radi, sad recimo ja na sva vrata kažem kako ja sad treniram i tako to, i onda neke ljude recimo to održi, jer kao svima su rekli kako sad da se pojave za 2 meseca sa podjednakom kilažom, recimo, podjednakog fizičkog izgleda, kao sad svi misle da vežbam, moram da vežbam. Opklada, ali stvarno, bez zezanja. Opkladiš se da ćeš uspeti ili da nećeš uspeti nešto. Ili recimo, sklapanje planova i priča o samoj budućnosti mnogi motiviše. Evo ja prva to radim sa drugaricama. Ako jedna stane u koči, onda ove druge dve je poguraju, podsete je šta je rekla sebi, šta je isplanirala, šta je obećala sebi. Dakle, negde imaš osjećaj da nisi sam u tome i da imaš neku potporu, podršku, da zajedno sa nekim prolaziš kroz taj proces, što takođe može biti korisno. Ja se nadam da je bilo od pomoći, mnogo bi mi značilo da čujem i verujem i drugima kako vi prevazilazite taj problem. Da li ste vi osmislili neke vaše načine kako ćete da prevarite sebe i naterate sebe da ustalite određeno ponašanje i učinite ga trajnim i automatskim, ono o čemu sam pričala. Da li ste probali nešto od ovih stvari koje sam danas spominjala, znači vaše iskustvo da podelite, to uvek volim da čujem, i naravno bilo kakav feedback da ostavite ispod. Možete mi pisati na Instagramu, ostavit ću svoj username na ekranu, Marta Savatović. Možete me zapratiti, ja se ne bih bunila. Možete mi pisati i na mailu martasavatović@hotmail.com, sve je to ispod. I naravno like, subscribe. I like i subscribe i komentar pomažu da algoritam pogura moj kanal uopšte, ili bar konkretan video. Tako da, smiješno me tako kada neko dođe pa kaže, kao baš mi je žao, ne znam zašto nemaš više subscribera ili zašto tvoj kanal baš zaslužuje da te više ljudi gleda i prati. Rekao, hvala, slažem se, ali vi ste ti koji mi možete pomoći. Tako da ja sve što mogu da učinim za ovaj YouTube kanal ja već činim, trenutno stvarno ne znam bolje. Neke stvari polako popravljam iz videa u video, iz meseca u mesec. Učim neke stvari u editovanju i tako dalje, trudim se sa temama, ali na kraju dana publika i gledaoci su jedini koji imaju moć da upravljaju i osude neki kanal na propast ili na uspeh, tako da stvarno bi bilo divno ukoliko vam je neki video koristan, zanimljiv, pomogao vam je šta god, i da ga podelite vama bliskim ljudima, objavite negde, mislim, jednostavno šta god. Ako ništa, like, subscribe i komentar, sve to zaista mnogo znači. Tako da, eto, to sam samo želela da kažem, jer sam 3-4 puta u poslednjih nedelju i po 2 čula to kao zaslužuješ više, i onda me to motivisalo da vas, eto, zamolim. Ne znam koji procenat ljudi, ja mislim da 70 nešto % ljudi koji gledaju moje videe po statistici nisu subscribe-ovani na moj kanal. Tako da, šta čekate? Joj, užas. Uglavnom, eto, ljubim vas puno, hvala što ste gledali i vidimo se u sledećem videu. Mua!